Prijatan mir i svežeg peciva širi se malom pekarom, dok budući pekari i učenici srednje poljoprivredne škole peku i mese hlebi i pecivo. Prvo pripremaju smesu i testo, već su naučili kako i koliko se dodaje prosejanog brašna, kvasca, soli i vode. Od pripremljene smese, mašinski ili ručno prave testo, vrlo vešto različite vrste peciva, bureka, pužića i kroasana. Sviđa mi se taj posao, to sam htio da upišem od početka i to sam je pisao. Je li teško biti pekar? Pa nije, samo treba volja i da se potrudiš i to je to. Ko želi, on će biti. Ja ću prvo krenuti da radim u drugim pekarama i onda kasnije ako budem mogao, ja ću sebi otvoriti neku radnju. Jel voliš ovaj zanat? Volim. Šta ti se najviše sviđa da praviš ovako? Pa je ovako, meni se sve sviđa ovdje. Mislim da se pravim. Sve sam naučio, samo trebam da naučim da bacam kore za bureke. Pekar i mlekar su uglavnom deficitarne zanimanja. Ovi mladi ljudi smatraju da ova zanimanja nisu teška, već da mogu biti isplativa, naravno uz mnogo rada. Dobar privatni mlekar i pekar traži dobre radnike i stručnjake, a tradicija skoro 20-godišnja u školovanju ovih kadrova obezbeđuje lakše zapošljavanje. I pokazalo se da je donosila mnogo dobrih rezultata, jer su svi naši djaci uvek bili koliko toliko spremniji nego što bi bili da nemamo ovu radionicu. Ove radionice uče kompletan program svih mogućih testa testa koje bi trebalo sutra da rade, da li privatno u svojoj režiji, u svom biznisu ili za nekog poslodavca. Posebnu pažnju posvećuju higijeni i održavanju radnih prostorija, peći i sredstava za rad kako u mini pekari, tako i mlekari. Za potrebe školskog restorana pripremaju nekoliko vrsta peciva, kao i proizvode od mleka, jogurt i sir. Kad se nauči nije teško, kad dođe, na primjer, očisti, kad prijem, prijemo mleko, očistimo ga i sipamo u duplikator. Sa šta imamo za prodaju, to prodase, a ostalo ide sve na proizvodnju sira. Kompletnu proizvodnju ostvaruju i odrađuju naši učenici, znači imamo ih pet mlekara u drugom razredu. Evo sad pratite, oni će kompletno prate i odrađuju pogon. Sir ide naravno kao proizvod u pekarsku radionicu. Znači da ide u final u finalne proizvode ka našem restoranu. Školovanje za zanimanje pekara i mlekara traje tri godine. Moguće je i obrazovanje po posebnim ili prilagođenim programima obrazovanja za sticanje stručne spreme za učenike sa smetnjama u razvoju.